Poštovani gospodine Pavloviću, poštovana gospođa Drejević-Marković, gospodine Srejlović, poštovani profesori, dragi studenti i dragi gosti. Eto, meni je pripala čast da vam se u ime svih Piroćanki i Piroćanaca zahvalim na svemu onom što ste do sada učinili, a naročito na svemu onom što imate nameru da zajedno sa gradom Pirotom učinite u oblasti kulture i obrazovanja. Ja dolazim iz Pirota, to je mali, ali modern grad na jugoistoku Srbije koji nikada nije priznavao mentalitet kasabe. Zbog svega toga, trudili smo se, trudit ćemo se i dalje da unapredimo svaku oblast života kako bi svi građani poželjeli da žive u Pirotu, bilo da oni žive u ruralnim ili urbanim sredinama. Baš zbog toga, zajedno sa našim prijateljima i sa Fakulteta dramskih umetnosti, želimo da napravimo iskorak i da budemo jedna pionirska lokalna samouprava koja će da spoji razne subjekte u kulturi kako bi oplemenila kulturu u svojoj maloj lokalnoj zajednici. Vidite, ja govorim za Pirot, onoliko koliko se sećam od poslednjih 30 godina, uvek smo u nekom fokusu društvene javnosti imali različite teme. Brinuli smo o ratovima, o privredi, o ekonomiji, o sportu, o ekologiji, ali smo nekako, čini mi se, kulturu uvek ostavljali za neke bolje dane. Apsolutno nesvesne činjenice da ti bolji dani će doći onda kada kulturu stavimo na pravo mesto i kada joj damo pravu podršku. Baš zbog toga mislim da je ovo prvi korak po potpisivanju ovog sporazuma gde ćemo mi pokušati da promenimo, odnosno napredimo dosadašnju kulturnu politiku. Nadam se da će se ovoj inicijativi pridružiti još subjekata, neke druge ustanove. Mi želimo ovim da motivišemo i privatni, i javni, i civilni, ali pre svega akademski sektor, kako bismo uspeli da kulturu učinimo dostupno svima u Pirotu i da stvorimo jedan raznovrsni, ali programski i finansijski nezavisni kulturni program koji će biti jednako dobar kao i u mnogo većim gradovima nego što je Pirot. Malo pre su naši moderatori, voditelji pomenuli jednu veoma važnu stvar i ja hoću da je podvučem, a i u filmu smo to čuli, koliko je važna decentralizacija u kulturi. Mi želimo danas da naglasimo da svaka regija, svaki grad, svako selo u Srbiji ima svoje kulturne potrebe kao i svaka građanka i svaki građanin. I to je za nas veoma važno. Tu dolazimo do jedne teme koja se zove ravnomerni razvoj. I ako govorimo o ravnomernom razvoju, mi pre svega moramo da pomenemo i ruralni razvoj. Međutim, taj razvoj se neće desiti ukoliko se život ljudi na selu ne unapredi, a može da se unapredi samo tako što ćemo jednostavno kod najmlađih meštana svih sela stvarati kulturne potrebe i njih negovati, a to ćemo učiniti tako što ćemo da podržimo sve one koji se bave kulturom u selu. Ja mislim da su tu pre svega najvažnije škole i civilni sektor. Kada govorimo o selu, saradnja sa Fakultetom dramskih umetnosti i Pirota je i zapravo počela u mojoj, u našoj Temskoj, tako što se Međunarodni festival studentskog dokumentarnog filma tu dogodio. Ja se ovom prilikom zahvaljujem mojim Temštankama i Temštanima što su učestvovali u organizaciji festivala, pomagali, ali pre svega što su bili dobri domaćini. U međuvremenu se desila još jedna lepa stvar, u našoj Pirotskoj gimnaziji otvoren je smer koji je namenjen učenicima sa posebnim sposobnostima u audio, vizualnoj i scenskoj umetnosti i zaista nadamo se da će naša deca, naši učenici iz Pirota biti gosti na fakultetu, doći, upoznati se kako fakultet radi, upoznati se sa profesorima, upoznati se sa studentima i nadam se da će neki od njih poželjeti da budu deo ove predivne, velike i lepe porodice, a da će naravno i studenti i profesori biti nama gosti u Pirotu, održati možda neko predavanje, neku radionicu i da tu počne ta saradnja. Međutim, to nije jedini aspekt. Tu se otvara još jedan aspekt, ja ga zovem turizam, odnosno manifestacioni turizam. Smatram da su turizam i kultura spojeni veoma čvrstom vezom i zaista se nadam da će na našoj prelepoj staroj planini još biti mesta, sa Sašom sam razgovarao o tome, za još festivala i za mnoge druge kulturne sadržaje koji će unaprediti onaj ruralni razvoj, odnosno ruralne oblasti oko Pirota.
četvrta stvar za mene možda i najvažnija, a jeste to da mi u Pirotu imamo Dom kulture koji je nosioc kulturnog razvoja već godinama unazad i prava oaza kulturnih sadržaja. I ja moram da kažem da će ovaj sporazum koji smo potpisali sa svog opšteg sigurno doći na neku razinu operativnog nivoa i tu će veoma važna uloga biti pre svega Fakulteta dramskih umetnosti, ali i Doma kulture, Gimnazije u Pirotu i Turističke organizacije Pirot. Ja moram da kažem da su danas sa nama Ivana Kostadinović, direktorka Pirotske gimnazije, kao i Miška Ćirić, direktor Doma kulture u Pirotu. Ja im se zahvaljujem na svesrdnoj podršci i angažovanju i samim tim što su danas ovde sa nama. Na kraju želim da verujem da je ovo početak jedne predivne saradnje gde ćemo mi kulturu učiniti dostupnijom mnogim ljudima za razliku od situacije kakva je sada, da će naša gimnazija u Pirotu dobiti novu vrednost saradnjom sa vama, a da će Fakultet dramskih umetnosti u gradu Pirotu i njegovim derivatima dobiti partnera na duže staze, da ćemo mnoge projekte zajedno realizovati. Ja iskreno vam kažem, jedva čekam da počnemo da realizujemo ovaj sporazum o saradnji. Na kraju da vam se zahvalim svima što ste večeras došli ovde. Dobrodošli ste u Pirot svi do jednog, nadam se da ćemo se nekad i tamo videti i da vam poželim uspeh u daljem radu. Hvala vam.